dakle Pavlačka Grupovčana iz Koprivničkog Stegeca, Stegečno srce, nastupa ovdje. Pa se nadam da ćemo večeras dobro zabavljati ovaj naš program. Ajde, veliki pljesak za... Žene, ste vi čuli kak je danes veličastni lepo prodiku dobro? Je, to je lepo prodiku, ali to je baš ni dobro. Zakaj? A kaj ćeš, Glora? Zbog to ti nišće nada premeniti. Ljudi su ti, kakvi su, takvi su. Ali danes je veličastno vsaka već bila na višnosti. A je kogaš Boga, nišće se ne primogeti. A išlak je svakoga i nikoga. To je. Ali, da sam ja velečasna, ja bi takvu prodiku dala, kad bi svaki znao kaj ga ide. Čuješ? Čuste, ti kaj moraju nojti une babe ili une koje ti budaju cirkvo. Koje tam bličeni, blede ubletove i naravno veličastnoga pace. A naj mi to govoriti, pa kaj je došlo tako vrijeme, kaj žene župnika ubletovljaju. Joj, sobrnice. Ja, Glora moja, tako ti je vrijeme došlo. Cijeli svit je ponoro, a najviše puce. Znaš kak su nam nekda rekli? Vešte puce idu dečki, a ti me idu, vešte dečki idu puce. No ti gledi moju Violetu. No nikaj sam nizuju rekla, što da je? Pa puno dobra dobrega. Puno se samo zapre križu v očice, a mi velimo, idi malo bud. Idi na friški zdrav. Ne, puno se samo v oči. Pajdašice ju zovejo. Hodi Violeta, ne. Čuj, ona nekak studira medicinu dobrego. Doktorica bo, pa neka mala zbor. I kaj loš, kak me nekaj zdrav, kaj se nekaj izmešalo. To su takve vele knjige. Jeste vele knjige. Pasenica, kaj se nam tebe zubilo za te svoj dolgi jezik igrisla. Čuda je bilo takve, kaj šište za doktorice, profesore koja kaj zove, poražne, pribilo to svaki put. Da su se vrlo ledimo, čreve su im brode zroknivale. Niti su mi vidjeli, Najgore tako se poveda, kaj je medicina Violeta tak dobra pucka. A ja se zaškola za doktorico, kaj bo hvalelo, za nikaj se namonala stara. Prvo donesli bodo meso, miljo, jajte se, pune cekera, kad se bodo vagali. I kaj bo hvalelo? kaj si ti tak bada? Pa da neki doktori više nikaju. Meseku, milicu, jajčeke, pa vaj neš nikaju nikovo, a neki bombonjere. I kako da je glada za prije? A kaj onda hoćeju? Hoću. Puno, kaj za tebe malo placa. A kaj je to? A kaj je to? Benedi, kaj je to? A mi bukjeci, se moramo tako močiti zovda koliko puno, kaj samo dole ne poželimo. I onda, ako imamo kaj za prodati, to je puniče, kaj me sve vuci grižaju. A kaj moramo kupiti? Dok je tako skopo, kaj mislim da me bo ne vola zelo. Čuješ, Glora, a kaj se ti bez te mučiš? To boš ti videla, da bo nam gore, čim dojdemo v Evropsku uniju. U kako Evropsku uniju, kjer da ne ide? Veš, kaj bodo oni pitali?
Štefa. Lamka ne da se ga jezik moči. Tak je pametna, a jezika ima dočega nego prava repa. A kaj si misliš? A se mu na čas oglašamo prijela? Kina vidi da ide već prvi razred srednje. A vidiš kak zatvorili oni to? Idemo. Što šta mu idemo? Dojde se ko spominjamo. Evo, ovo sa strane stavljaju. Tukaj da, ovdje si tuči, tuči sada. I tuči, vidi. Isusa, drage vzornici, je dišla, već poterna nešto, ko još ne nema dišla. Za Boga dragoga pohaj. Ne znam ja. Svete meše blagoslov, Boga dragoga pohaj si ti pretreg mešaj. Pa si dišla vzornice. A evo tako već i jedna meša počela. Pa kaj ti si uopće zabula da imaš družinu koja je trebali treba skuhati? Ja uopće ne znam. Pa dobro, pa kaj sam ja zela, kaj slogu? Tropljeni, sam se niste, ste ti mogli deti frišku klobasicu ili ja jela? Ja ne znam isto, ja sam tek nahronjen, dok nahroniš talje kocu, mladinu, puna mešne repa, svega ti ne peši. I usta. A ti, kaj ne znam gdje što idu, danas sutra dok se buš oženi, tvoja žena ga go raščehnula, kaj sam takoga gotovana nahrudila. Lora, pa naj samo lajate i već si mogla ljubno i zabrigano pločiti bi bili se na jeli, a neka tam dižeš tu seljačku bunu. U kakvu ražu seljačku bunu? Samo sam rekla da ste si mogli deti klobasice kuhat. Lenčite. Evo, meni govoreće drolje, si rano miša ušla. A ne, išla sigurno. Kako te bilo? Ne se ruku. Milica, već se pokrstila s postelje. Jer sebe se kak remunika. Pa mislim, dosta mi je toga. Gledi se, sasvike me zliva kak moće. I jelovi. Mislim, znaš kaj me je strah? Strah me je dok te bomo dene zutra dole za snegu, ali te naju zutra vrnuli na zoj. Pa koja je na snegu? Danes ti snega jako malo cijenio. Znaš kak velio? Tak je bez snega. Snega je kriva za ovo, snega je kriva za ono. A nije bitno. Hvala dragom Bogu, sneg više nema. A čuti ovdje. Čujem. A vidi se rana ono moge poravnati da bi si naše niko kućko, pa bi se oženili, a mi samo te aute mi ključe. A ta plaća kad bi nam dobro došla? Pusti me, a mene, je. Prate ova stara meni, da ti si opće znala da imaš sestru koja ti ide u razred školu. Treba glavulak za knjige, vam je treba ovakva majica, pa su mi treba ovakve hlače. A da bi se ožene za jednu dobro bogato žensko, pa si rekla ploča, pa nam bi to penezne došle,
Kako je dobro. Jaj, Bože, rada je tu kakva nevesta. Lijepo bi mi već zajtraka mjeri ne čekali dok mama ima greša. Pustite me na miru, mene je ovak sasvim dobro i uopće mi nikaj ne fali. Jasno? Pa je, vrati nikaj ne fali, ali fali nam. Ti lijepo moge nekako putonojtiku ženiti, popno se gledi kako si lijepi, roden si od zemlje, pa no. Ali, snočkaj, moram te na nekaj upozoriti. I to pozorno poslušaj. Kaj se nas zalete i uno violeto, noš? Uno violeto, kaj si ne za oko zaka. Jer ona ti je tak lena. Veliju da samo piži leži i da se uči. A roga, ona gole deneše ima nutri knjige. Pog to gledi. I vek oni mišteri kad bi ona bila doktorica. Pa molim vas lijepo, kakva doktorica. Željine familije ništo nema više 2 razrede do večernje škole. A ona doktorica, kak mi je smešno. Viš, mama, majte me baš puna pasala. I mom bi imel 2 na kupu, i mamu, i Violeti. Ja, ti si male. Pa ti bi nova mama biti. Ja i kaj, ja se nam može jedi po mamu žene. To su dobro. Najstora prepovedati nikaj. Hodnem dana rodna od zadnje. Pa ne onda. Lijepa, ne govala kakav ti. Ona ti je sačuvana. A ti si sam iskorištena. Stari den kune stane, stari kune koze, pune bursmadino. A što? Mene na vrbačo. A ti sam se kakveš ide kvora kleše. A čekaj malo ti stari brate, zakaj sam ja ne uščuvana? Zakaj? Zato kad si imaš velikova grupa, ti ne veš ti si sačuvana. Mamica droga, nije si redovito servisirana. Znaš kak je auto servisirana. Hvala dragom Božeku, kaj je dao takvoga suseda dobroga, kaj na tjene izvodili kod gubice prema njih i servisa me napravi, kak bi te izgledala da toga ti. Stara, nesrovnica, o kaj hvora, gdje je hvora, nagovu više zlogu poroče ti više, ne, babo mno vole treba paziti. Tako je,